Bok ljudi, ja sam Ivan, ja imam jednu priču koju želim ispričati vama i želio bih vas podučiti da to ne napravite. Ja sam upoznao novu curu iz razreda, ja sam pokušavao s njom biti zajedno i bio sam s njom. I stvarno sam sretan zbog toga, ali onda je problem bio zbog njezine frendice. Njezina frendica koja mi je rekla o toj drugoj frendici da se ja njoj jako sviđam, da sam joj lijep, zgodan, savršen i svašta. Ja sam povjerovao u nju, a ona je mene u biti samo vukla za nos, kako bi se rekao. I ja sam to shvatio ozbiljno i onda sam ja bio s njom taj jedan dan. Onda sam sljedeći dan shvatio koliko sam ja glup, da ja to nisam smio napraviti to svojoj curi. I onda sam ja shvatio da sam ja nju prevario i da ja to stvarno nisam htio. Došlo mi je onda u glavu da se idem ispričat. Ona nije htjela u početku pričati sa mnom i onda sam ja svima rekao šta osjećam prema njoj i onda su nju uvjerili da ja stvarno iskreno volim ju i da ne želim povrijediti, da želim biti ponovo s njom. Pouka. Znači, stvarno to nije lijepo što sam ja napravio i stvarno nemojte to više nikad napraviti ako ste napravili, jer to stvarno nije lijepo. Budite jako dobri prema curama i nemojte ih varati, jer oni imaju svoja srca i svoje povjerenje koje stvarno jako im znače i nemojte ih povređivati, jer to je stvarno jako loše.